divna priča u vezi sa onim drvetom, pa ako možete da nam ponovite, pošto nismo sve snimili, znači priča o pažnji. Da. Pričamo o tome kako smo se negde mi malo izgubili u tom davanju pažnje, davanju podrške, davanju ljubavi. Mi se negde trudimo, a deca to imaju prirodno u sebi. I ja učim od svog deteta i od njenih drugara i najviše volim da se družim sa decom. I postoji ta jedna divna priča iz njihovog vrtića, kad se razbolelo drvo. Iz kore drveta je izlazila neka bela tečnost i oni su bili jako zabrinuti i onda su zajedno sa svojom vaspitačicom to grlo mazili i grlili i svakodnevno govorili volim te, ozdravit ćeš, bit ćeš ti dobro. I neverovatno, za nekih 5 do 7 dana drvo je ozdravilo. Njihove sreće kraja nije bilo. Oni su svi onako toliko uzbuđeno pričali o tome kao da se čudo desilo i čudo se desilo zbog pažnje i ljubavi. To je ono kao da ljubim da prođe. Ta neka. Jeste, baš je tako, ali koliko to njima znači, to je ono što smo zaboravili. Nama duplo više negde znači našem biću, našoj duši, nego tom nekom kome smo pomogli. Prosto u nama se javlja i zdravlje i želja i za, potrebu imamo za podrškom i za pažnjom. Jako smo, dosta smo zatrovani, mnogo smo kamenjani, svi smo postali bodljikava prasad u tom toj nekoj komunikaciji. Ja ne želim negde da verujem da kao tu nema pomoći i da smo svi takvi. Evo, imali smo par primjera i kod nas u zemlji kad smo se negde svi udružili i volontirali i trudili se da nekima pomognemo i mi imamo to u sebi. Ali smo negde zaokupljeni sobom, svojim problemima i onako šta se sve dešava u zemlji, u vestima, čudima i onda zaboravljamo, evo, ja imam psa od pre mesec dana i to je čudo prirode. To je drugo dete i to je posebno, eto, posebno ti se nešto rodi, kako pitaš roditelji koje dete više voliš, to ne možda postoji, ti imaš posebnu ljubav u sebi za svakog ponosom. E, tako ja za svog psa od prve mesec dana, iako sam iskri ispunila želju, ali sad ispala sam sebi ispunila želju, tako da i tu pažnju koju tebi pas daje, to je isto nestvarno.